Delegacija iz Beloruskog grada Novopolocki u Nišu obilazi banje u okolini u koje planira da pošalje radnike petrohemijskog kompleksa Naftan na oporavak. Obišli su Ribarsku banju, na redu su Niška, Vrnjačka, Soko banja. Za sada su zadovoljni onim što srpske banje nudi. Gostiprimna, interesna je strana, nam očin se vaša. Nama se jako svidela banja koju smo još posetili. vidi se da se odnosi prema ljudima sa dobrodošlicom, sa ljubavlju i nama se svideo jučerašnji dan. Utici su odlični i posle povratka ja ću izvestiti odgovorne ljude i mislim se da će vrlo brzo da počne organizovan dolazak ljudi petrohemijske kompleksa u vašim banjama. Uši svijez družuski. Da bi se sve verno prikazalo, poveli su i TV ekipu koja snima film o srpskim banjama. Domaćim gostima iz Belorusije je gradska opština Pantelej. Velika je njihova želja da dođu kod nas, da vide čime to Srbija raspolaže, čime raspolaže Niški region, toplički i rasijski. Ja se nadam da je ovo samo nastavljavak saradnje pored biznis, saradnje pored saradnje u oblasti kulture. Evo sad razvijamo i turizam. Film o turističkim potencijalima Srbije biće prikazan i na nacionalnim televizijama Belorusije kao najava susreta između predsednika vlade Srbije i Belorusije u Minsku.